Poštovani posetioci, dobroveče. Koristim priliku da ime domaćina pozdravim sve prisutne, a posebno naše večerašnje goste. Branislava Kljajića, vlasnika i direktora DDO Hemoprodukt Kruševac. Pozivam žiri koji će raditi u sastavu. Jovanka Andrić, diplomirani dramski umetnik, glumica Kruševačkog pozorišta i predsednik. Svetlana Đurđević, diplomirani politikolog, član PR Kruševačkog pozorišta. Srbolju Pavlović, glumac amater. Takođe pozdravljam žiri publike koji će raditi u sastavu. Jelena Kljajić, predsednik, Vladimir Mijaković, član i Dragan Todosijević, član. Zahvaljujemo se donatorima festivala, a to su DO Hemoprodukt Kruševac, vlasnika i direktora Branislava Kljajića. Sam Kruševac, javno komunalno preduzeće Vodovod Kruševac, Poslovni centar Kruševac, Jugoprevoz Kruševac, Elektrodistribucija Kruševac, Dunav osiguranje, Menex Kruševac, JKP Gradska toplana Kruševac i Slobodana Stojanovića, vlasnika Etno kuće. Organizatori festivala su Kulturno-umetničko društvo Vuk Karadžić iz Srebotina, Žabari i Male Vrbnice i Kulturni centar Kruševac, a generalni pokrovitelj festivala je grad Kruševac. Večeras, 5. dana februara 2018. godine, predstavit će vam se dramski studio Gimnazije Kruševac sa predstavom Hotel Slobodan promet, autor teksta Žor Fejdo u režiji kolektiva dramske sekcije Gimnazije Kruševac. Pozivamo vas da sutra u 20 sati, zadnjeg dana februara, pre proglašenja pobednika festivala, dodele nagrade i zatvaranja festivala, pogledate i revijalnu predstavu Kuda Gerasim Vujić iz Konjuhas, Vlakovi u snegu, autor i režija Ivan Čolić. Želimo vam prijatno večer. Znači, opet je bio agresivan. Agresivan? Ne, onda je bio agresivan, što bi značilo da ne obraća neku pažnju na mene, on ovako ne obraća pažnju. A znaš, ja se trudim, ja radim sve što mogu da on obrati pažnju na mene i ja stvarno dajem sve od sebe, ali niko. Znaš kako, nećete zamaram svojim stvarima, idem da radim nekoj ženi. Da, tamo je. A tog muža, ja ću njega da... Ne, ništa njemu govoriti, molim te. A dobro, molim te. Dobro. O Bože, ta žena. Moja mi samo zloca da sam gotov. Me samo ostavili nasamo sa njom. Eto, udala se. I to se udala... Da udala se za jednog majmunčinu! Pa šta? Mislim da kažem da njega da je majmunčina, mislim, nije moj najbolji prijatelj, a koga čovjek da nazove majmunčinu, ako ne svog najbolji prijatelja.
mi barem ne bi bio toliko dobar prijatelj. Kada bi bio siguran da bi mi njegova žena dala šansu. Eto, nisam siguran i bolje da radim nešto danas. Da vidim šta je kreten crta. Šta? Botanični kamen da to... Dame i gospodo, arhitekta Andri Pajerden. Kaže, botanični kamen da podrži zgrad dole tamo. I onda ja kao preduzimač samo da stagnem ranima na ovo, šta? Bože, svašta. Slobodno! Ti gledaj, snipaš li si? Ne smetaš mi, ajde dođi, molim te mi reci šta si opet zabrljio u ovom planu? Ne dobro. Ne znam na što misliš. A ti bi znači da staviš botanični kamen pod zgradu ove težine, a? Pa ta zgrada ti nije veća od prosjeka, mislim. A šta bi ti tu stavio? Pa šta ja znam, šljunak! Šljunak. Da. A zašto da ti supati malter? Zašto da supati malte? Ako nećeš šljunak. Onda stavi, imam za tebe ovdje bigan, imam krečnik. A koliko bi to koštalo? Koliko bi koštalo, sve ti je skupo. Pa onda stavi gredice, ili pesak, ili lakoras, ili opet ti kažeš krijas, nije toliko skupo. Dobro. Stavi nešto da će da drži. Što će da drži? Da, eto, šta vam kažem, arhitekta Andri Pajerden. Dobro, nego, jel mi tu žene? Tu je sam, moj. Nego, opet si joj nešto radio, a? Jel se možda opet žene, a? Nije se žalila, nego... Znaš, dovoljno je da je čovjek pogleda onako i... Ma pusti je, prosto je nepodnošljivo, znaš. Aha. Ne znam šta je u posljednjem vremenu. Trebalo bi da je samo savršeno srećan. Šta bi još uopće htjela? Ne varam je, nemam ljubavnicu. Nemaš ljubavnicu. Pa to je sjajno. Dobro, ali tu činim ono što je prirodno. Ona opet nije zadovoljna. Kaže da prema nju nisam dovoljno nežan. Zašto nisi? Šta bi još opet trebalo da budem nežan prema sopstvenoj ženi? A vam poslujem. Jesi li ti nežan prema svojim? Moj stari. 20 godina. Ista boca. Dobro. Pa dobro, za vino! Ne i za ženu. Pravo ti kažem, moja više miriše neki pamet. A dobro, za moju ženu to ne bih mogla da kažem, znaš. Samo ako je posle 5 godina treba obraćati pažnju na to, ako ozbiljni čovjek mora tako, onda bolje da naći ljubavnicu. Lepo si ti to smislio, ali ipak... A šta ćeš? Znaš, Petar se po skelama ceo dan. Kući dolazi mrtav, umoran, ležem i spavam. A moja žena to ne može da shvati. Kaže da je to nedostatak poštovanja prema njoj. A mislim da ona to razume, ali ipak... Pa, znaš da nikad nisam bio većan. Nikad nisam ni bio. Ženama nisam pridavao značaj i zato sam si joj ženio. Znači, ti mu dođeš kao nekakva santa leda. Pa ti si ipak mnogo vatren. A mislim ti šta hoćeš, ali ja sam ti kao vulkan i u meni kao da ključa neka lava i ona ključa. Samo što nemam krater. I ti si mi neki vulkan. Nemoj da me zasmevaš, molim. Pa pre nego ti u svakom slučaju. A otko ti to znaš? Pa, vulkan koji nema lavu i nije vulkan. To je samo planina. S rukom. Dobro, nego... Htio sam nešto da te zamolim, znaš. Ajde, Da li bi mogao da mi pozemiš svoju službu? služaj te tati. To je za mog nečeka Maksima, znaš. A, da, Maksima, onda možeš. Da, pa nema niko od posluge da ga odvede do liceja, pa... Da, što ga ti ne odvedeš? Pa... Nemam kad, znaš, večera ću morati je sam u gradu. Da spavaš u gradu? Ne, spavat ću sam. Tako, dakle, spavaš sam u gradu. Dobro. Znaš, nažalost, moram da provedem noć u nekakvom groznom hotelčiću. Priča se da neki duhovi, agresivni. Šta, kakvi duhovi? Pa ni ja ne vjerujem njih, znaš. Moja žena, od rana do jutra mi izvote oko toga. Tvrdi da se koristim svakakvim povodom da ostavim samo. Moralo bi valjda shvatiti da prvo mesto dolazi arhitekta, pa tek onda muž. Ma, ja mislim da ona to savršeno razume, ali... Ne bih da ti dajem savete, ali možda to neće poboljšati odnose sa tvojom ženom. Kako to misliš? Pa ne, ja samo kažem, znaš ono kako radiš, tako ćeš i dobiti i onda kad se neko tako ponaša, njega često i varaju. Zar ona mene da prevari? Pa ne nalazim se ljubavnik tek tako, toga samo u pozorištima. Jeste, mislim radi ti kako hoćeš, slobodno, eto, Nego kako. pa da. Ako te žena ikad prevari,
Moći ću samo da se smejem. Pogotovo ako te prevari sa mnom. Slobodno. Majo Ikino. Dobar dan, gospodine Pinković. Dobar dan. Nadam se da vam ne smetam. Ne. Šta ima nogo? Htio sam da vas pitam, da niste slučajno našli nešto o kantu? Kantu? Pa imam kantu, ali ne znam. Ne, knjigu o kantu. A, pa to je onaj dramski pisac. Pa što odmah ne kažeš? Gospodine, Da. on je filozof. A dobro, filozof, dramski pisac, sve je to ista sorta, ali samo trenutak. Mislim da nema. Ne, nema. A baš mi je trebala njegova knjiga jer izgleda da obara neka Descartova mišljenja, upravo čitam njegovu raspravu o strasti. Zar baš od strasti, a? To dolazi sa uputstvima za... Ne, gospodine. Nemoj da zbuniš dečka, molim te. Pa šta znam, kada kupiš knjigu za bilijar, obično dođe uputstvo kako se igra. Gospodine, Molim. zove vas gospođa. Ne, nije odavno. Jer proba nešto sa krojačicom, pa bi htjela da znaš šta je po vašem mišljenju. A dobro, mišljenje, ste dugo da ja nisam znao. Da. Šta tražiš na Maksima? Šta radiš to? A rekao sam ti da ne. I nije tu. Viktorija, da nisi možda našla knjigu nekakvog kopa? Kopa. Kopa. Kanta, gospodine Pinković. Dobro, Kanta, kopa, znam da je nešto šuplje u suštini. Nisam nešto, gospodine. Eto, vidiš, nema. Nema. Sad mi ništa drugo ne preostaje nego da je ponovo kupi. Šta ja da radim? Dobro, ti beše trebaš do nekog koleđa. Viktorija, da li možeš da odvedeš Maksima do nekog koleđa večeras, on će ti reći do kog? Vrlo rado, gospodine. Pa možeš i nerado. U koliko sati beš? Treba da sam tamo do 9. Do 9. Jel u redu? Da, gospodine. Okej. Da. Evo! Evo! Bože! Samo da se presvučem, pa će me praviš društvo. Može. Ljubav je duševno osećanje izazvano impulsom animalnih nastrojenja koje ga izazivaju da se dobrovoljno veže za objekte koji mu izgledaju podetno. Upravo tako. Dakle, gospodine Maksime, Molim, šta te radite? izučavam ljubav, gospođe. Ma nemojte zar u toj pozi. Ipak je mali sladak, nema šta. Ako želite, gospodine Maksime, mogla bih vam pomoći da ponovite gradivo. Kako, gospođice, da niste i vi izučavali ljubav? Naravno, kao i svi. Kod Descarta? Ne, nego kod mene. Mislim, gospođice, da me niste baš razumeli. Znači, nećete da ja vas preslišam? Ali, gospođice, vi me golicate. Ne. Pa to ne kažem, ali ipak me golicate. Šta hoće ovo od mene? Nije lepo što se odmičete zato što sam ovde sela. Pa ne odmičem se, nego učim. A kako mogu da izučavam ljubav kad mi neka devojka sedi u krilu? Evo, prvi put. Postoje odana i požudna ljubav. Strast koju neki ljubavnik osjeća prema svojoj ljubavnici i ljubav koju otac osjeća prema svojoj deci veoma su različite. Moram reći da nije to što radi. Jel? Da. Naprotiv, ljubav koju otac osjeća prema svojoj deci tako je očita da on od njih ništa ne treba. Sva sreće. Ali smatrajući ih drugim ja, on želi njihovu sreću kao svoju sopstvenu. Gospođice, čaškajte me, ali čutite. Dobro, gospodine Maksime, jesam vam rekli, gospodine Maksime, da ste zgodan momak. Pa, ne, jesu, jedan. Jel te? Da, rekao mi je to jedan fotograf. Naručio sam kod njega brzo slikanje, rekao treba da uzmeš još više. Ali to nije bilo neka žena. Ne, to je bio neki brk. Ali smatrajući ih drugim ja, on želi njihovu sreću kao svoju sopstvenu. Želi njihovu sreću kao svoju sopstvenu. Što je bilo, gospodine Maksime? Pa ništa samo, što ne biste još. A to? Nema više. Zamolite tog gosta na Dekata. Ali gospođice, on ništa ne govori po tom pitanju. Pa onda, ostavite tu dežurinu. Zar treba jedan mladić da uči ljubav iz knjiga? To je kao da neko uči da pliva na dasci, a onda vrede samo kad se baca u vodu. Šta je vi? Pa, kako vam je tu frizura? Kako možete da budete
samo napred. Recite, zar niste tako lepši? Sigurno. Ali smatrajući ih drugim, on želim njihovu sreću kao svoju sopstvenu. Gospodine Maksime. Doviđenja, gospođice. Doviđenja. Gospođice? On je nemoguć. Kao da nema krvi. Ostavi me. Ma ostavi me. Pa zabogu mi šta ti je? Šta mi je, činiš mi život nepodnošljivim, eto to mi je. Tako što ih da kažeš kad bude 20 godina u braku kao ja. Ja sam te usrećio, ti se još žališ. I ja sam tebe. Nisi. Jesam! Nisi. Jesam! Nisi. Ovako ne može da se uči. Lepo se ja pitam, šta meni bi da se ja udam za gospodina? Kao ti znaš kako jedan muškarac treba se ponaša prema ženi. Šta ti uopšte misliš? Da sam se ja udala za tebe da bi ti kuvala, prala, čistila, peglala, a van toga da mu držiš u nekom čošku? Kad te toliko zanemaruje, stvarno strašno. Ne, pa ono pre tebe, ono pre tebe. Kad bi se Benoa samo usudio da bude takav prema meni. Samo se hvalim. Šta bi ti još htjela? Da večeras ne idem na poveštačenje. Ne, idi ti gde hoćeš. Jer bio ti ovdje ili tamo, nemam ja nikakvu vajdu od tebe. Opet ta stara pesma. A ne, ja sam od braka očekivala nešto potpuno drugačije. Svaka meni čast kad pored tebe takvog ja ostajem verna žena. Aha, znači tu smo dakle. A zašto tako pričaš svojoj ženi? A? Ti da ćutiš. Slušaj, bolje pripazi. Jer ja ako pogledam, ja mogu da nađem sreću na nekoj drugoj strani tamo gde mi ti uopšte nisi ni dao. Šta ti? Ja šta meni fali? I ružnije su nalazile ljubavnike. Pa dobro, mila moja, samo nađi nekog ko će da te teši. Izvoli. Nemoj da nerviraš, Andrić. Pa ona mene nervira. Neka nađe nekoga ko će da je teši, neka taj neko slobodno zadrži. Šta ti kako ljubi? Anri! Činiš gluposti, Anri! Činiš gluposti, kad ti kažem. Eto kako moj muž razgovara sa mnom. Kako moj muž Ma razgovara... sada! Volim te! Molim? Pa mislim, on je za to suviše glup. Ti si mi svedok da sam mu rekao sve što je trebalo kao prijatelj prijatelju. I mi reci, molim te da nemaš nikoga prenuci, jer ja sam tu. Ti? Da, ti si vređena predavno. I ja ću da operem tu uvredu. Bila si izazivana da nađeš nekog ljubavnika, pa sam ja mislio, eto, ja ću da budem taj ljubavnik. Šta misliš, što da ja? Ti? A ja? Ja ne dozvoljavam da se u ovom prisustvu vređa jedna žena. Žao mi je što zbog prijatelja idem u takvu krajnost, ali... A moje obaveze prema mužu? Pa šta? Jer sam se ja držao svojih obaveza. Anželika! Čovjek kad je vređan, taj više ništa ne zna, samo ide napred. Kad samo pomislim da ima najlepšu ženicu i da je tako Ružan si. Pa jesam, Odvratno. pa jesam, Star si. jesam. Ali nekako umeš sa ženskim srcem i onda ti opraštaš. Pa šta onda čekamo? Marcela, mnogo ti je pristojan muž, baš onako pristojan čovjek. Nije. Jesi. Ja sam iz sađeljenja iz najbolje namere prema tebi otišao neko da popravi stvari. Znaš šta mi je rekao? Gledaj ti svoje posle. I to kaže tebi. Da. Stariji od sebe. Pa šta ako sam starija, to nema veze što sam starija uopšte. Kad bi se Benoa samo usudio. Šta bi ti uradila? Naša bih ljubav. Ne bi valjda, Anželika. Bi, a? Prosto te žalim što imaš takvu muža. Gospođo, doneli su haljinu za... Za mene, dopuštajte. Pa neki ta haljina budu zato što imaš glupog muža. Doviđenja. Evo i vas, gospođo.
treći večerati ovde. Dobro. Šta? Gde ideš? Pa sestra mi je bolesna, pa ako ostanem da spavam tamo, znači da je još gore. Spremit ćeš večeru samo za gospodinu. Dobro. Možeš ti. Dobro. Sad se vratim gde sam stao. Ja i prijateljica mi šalje račun. Aha! Evo ga! A šta to? A? Ništa. Rekoh, stigao je i taj račun. Aha. Pa znam, to sam upravo rekao. Pa da. Ti praviš neke suvišne upadice, ja stvarno ne znam na što kako sam te. Da vidimo sad. Hotel Termidor. Neću taj. Hotel Crna Rupa. Neću mi taj. Hotel Voljene žene. Šta je ovo? Ju! Šta je sad ljudi? Otkud im samo pada na pamet da mi ovo šalju? Šta ti šalje? Prospekte nekakvih hotela, slušaj molim te. Sigurnost i diskrecija, hotel Slobodan Promet. Provansarska ulica 220. Preporučuje se osobe koje su u braku, zajedno ili posebno. U braku? Zajedno ili posebno? Da, to je nekak hotel za one koje starije, fuj. Pa baš ti to treba. Sreda sobe za svaki džep? Značajan popust za prethodnih uzmu svih 12 bonova, pa to je stvarno strašno. Pravo kažeš, uzet ću svih 12! Tako mi to žena smatra da mi šalju ovakve prospekte. Gospođo, ja da gospodin pite za gospođe gospodina Pingle. Koji gospodin? Ne znam, ja njegove početnice. Renata je Matije. Matije? Matije, da. Šta on radi Kako ovdje? prije prospekte? Matije. A baš fin čovjek. Prosim, se cijela. Sad znam gdje ću da vodim Maksima. Matije stvarno. A jeste, bili smo kod njega 15 dana prošlo već. Baš mi se lepo bilo. Ej, jeste. Mislim, nije bilo mnogo, ali bilo je lepo. Gospodine Matije. Matije. O, dragi, daj taj kišobran, sam si pokisao, čovječ. O, dragi, prijatelji, oči, što vas vidim, Matije? A smiri se, Matije. što vas vidim. Smiri se, šta ti je? A samo da te pitam nešto. Se nije nešto desilo možda usput, a? Zašto? Pa, čini mi se da pričaš sa nekom poteškoćom, ne znam, samo kažem. Leto za onih 15 dana koliko smo bili kod tebe, nisi uopšte, mislim, naprotiv. Pa da. Letos ste bili moji go. Hvala Bogu, nisi go, čuti. Kada ste bili moji gosti. Gosti, kada smo bili tvoji gosti. Da. Tada je vreme bilo Oti čovjek, suci. Sedi dobro. Savršeno. A, savršeno, vreme je bilo savršeno. A ja kada vreme Savršeno reći. onda go. Onda go. Ma nisi go čovječe, šta ti? Onda govorim kao svi. Govoriš kao svi. Aha, okej. A kada je kao sad kada je A ti čovjek kikiriki. Sedi dobro. Kiša, a kada je kiša, onda Nemamo krava, ni ovo provincije nema. onda muca. Muca čovjek. A kada je oluja, onda ni reč. A ni reč. Aha. Baš mi je drago što si došli. Jeste stvarno. Mnogo sam držao do ove Držao je da ove posete. Drago. Mi smo ostali kod nas koliko je 2-3 dana. Sigurno. Šta je to u tebi? Ne. Kako ne? A učini nam to zadovoljstvo. Ne. Matije, naljutit ću se sad. Osjećam mjesec dana. Mjesec dana. Baš ne bezmno. Nego da ti ne bude malo mnogo. Da ti ne bude malo mnogo. Ma ne.
Neće, a? A bojim se da ti ne dosadimo. Da ti ne dosadim? Ma ne. Vidi ga molim te mesec dana, mi smo ti njega bili samo 15. Dobro, nas je bilo dvoje. Valjda sam sad pita. Ne, Neće se tako lako proći. Što? Pa, letos kada ste bili moji Bili smo tvoji gosti. rekli sam ako ikada dođemo U Portugal, šta ćeš u Portugal? u Pariz, A, u Paris, pa da ću biti vaš gost, naš gost. Da, ja sam to lično rekao, jesam stvarno. a i nećeš nam smetiti, jel? Ne, definitivno ne. Gospođo, dobili su jedan kofer, nešto... Kakav kafe? Ne znam. To je iznenađenje. Iznenađenje? Ja ovo stvarno. Spremio si nam iznenađenje? Da vidimo. Pustim, uđite. Slijedi kom jedan kofer. Evo ga kofer. Ja, to sigurno kažem za mene. Ne. Ne? Još jedan kofer? A to su sigurno tekstili, da. Još jedan kofer? Ja, to je sigurno nakit. Nije. Ne. Kojeg ste Bakšiš. Odmah da je to otvorimo. Ne, kasnije. Kasnije. Gospođo, došli su neke gospođice. Nisu za mene, a nisu ni za njega sigurno. Pustite ih. Pusti za mene. Uđite, uđite. To su moje čerke. Čerke? Čerke. Kakve čerke? Imaš čerke? Zla. Dobar dan. Dobar dan. Letos, kada ste bili moji gosti, bio sam sam. Sam. Dobar dan! Dobar večer, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Moje čerke su odgajane u jednom U internatu. Ali su otpuštene jer su mnoge devojke dobile zauške. Pa uzmi piksu, duše. Gospođo, a gde su oni? Dobro, sada ćemo ovdje staviti. A ovde, tu, Čekajte, ne mislite baš ovde? Ovde? Mislim, jesam vam ja rekao da dođete, ali to je bilo onako radi reda, što se kaže. Znate? Pa ništa. Samo lako, molim vas. Šta bi? Šta si polomila, duše? Vazi. Jao, moja Mikova! Dete, nije ti ovo kasarna ovde. Pa da neka takav, Kasarna se kaže, kasarna. ja ovdje ne bi dao svoje čerke. Čudan si mi ti čovjek. Sam si kriv da ga nisu baciti kao pozivima. Ja sam kriv. Pa sam ga ja zvao. Pa ti si ga zvao. Dobro, ja sam ga zvao. Ali ti si tako je tvrdila da moramo da ga pozovemo jer smo, bili kod njega 15 dana pa bilo u redu. Pa šta ako sam rekla da će da dođe čovjek? Pa sam ja kriv što je prihvatio. Pa da će poslu jednog čovjeka, rekli si navalio, ja sam došao čovjek. Pa ne, pa čudo bi bilo da ja nisam da krivo. Tako dakle, mi treba da idemo. Pa
Nemamo vas gde, stvarno. Stvarno nemam. Devojke, zahvalite se gospodinu i gospođi Pingle. za ovako lep doček. Da. On je se valjda ne naučio. Stani, prijatelj, šta ti je sad? Evo. To je Marcela, a ovo je naš prijatelj Matije i njegovo nasledstvo. Vaša? Ja je duša, slatko. Ti si još uvijek rešena da... Našao sam hotel. Pingle? Molim. Hotel. Čekaj, posle. Evo da vidimo kako se zove, samo doći. Hotel Slobodan promet. Hvala. Provansalska ulica 220. Da. U hotel. Aha, ajde, doviđenja. Doviđenja. Dobar dan! Doviđenja! Ovako. Kako sam sada srećan, mogli bi da nazdravimo. Tvoj muž je otišao. Jeste. I moja žena je otišla kod sestre. Pa da. Pa što da se mi ne počistimo u nekom restorančiću, ha? Pa mogli bi. Sladimo u neki hotelčić, pa da. Što da ne. Jer imamo dosta slobodnog vremena. Idemo. I sada da nazdravimo. Ajmo, živjeli. Dobro. Kad smo nazdravili, ajde, čekat ću te ispred tvoje kuće posle 9. Da, posle 9. Vaš. Vidimo se onda posle 9 ispred tvoje kuće, da. Ideš? Joj, nešto me glava boli. A kako neki lady? Ili se ja Šta je to? Večer za mene. Da, pošto Viktorija vodi Maksima na koleđ, pa... Da. Neće mi trebati. Ajde, možeš da ideš. Kako to? Pa ti večeras ideš kod svoje sestre, da? Da. Da, i ja ostajem sam. To sam mislio, što da se ne počastim u nekom lepom restorančiću i onda posle u nekom hotelčiću i tako. U restorančiću Da. nikako mi govorim. Što da ne? Pa zato što si oženjen. Oženjen Aha. može da ide u restoran samo sa svojim ženom. Tako znači. Da, i svaki misli da je tog restorana tebi. Šta bi mogli da misle? Evo možemo sutra uveče, meni je dobar. Ne, samo sam nešto. Što bi falilo da ljudi pomisle da se ja malo kupam u parama, a? Baš si duhovita li večera ćeš ovdje? Pa opet ti misliš da me tutorišeš? Šta si rekao? Ništa, rekao, idem u restoran. Nećeš. Hoću. Veruj mi da nećeš. Hoću! Nećeš. Hoću! Beno, nećeš. Hoću, stani! Ne, Hoću! stani. Stvori se. Stani! Idimo sutra. Anđelika, pa imam ja rezervni ključ, polako, dušo. Anželika, mogu ja i kroz prozor? Pa da, sad ćeš vidjeti ko je Benoit Pingle. Pa da, vidimo se, Anželika!
lepo su zvonili iz sobe 32. Ja zakucao lepo, šta ću? Rekli, uđite. Ja ušao, a unutra neka žena gola golcata. Ja, upravnik ovog hotela, celog dana idem gore, dole, levo, desno. Moram da trpim žene, mlade, gole. Nemam ni 3 minuta da izdvojim za sebe. A lepo mi je govorio otac. Idi sine, budi arhitekta. Idi da te ljudi poštuju, da budeš neko i nešto. Ali ne, ja nisam hteo. Ja sam hteo da upravljam hotelom. Sad moram da seckam sveće da bih zaradio. Evo, od jedne dobijem 2 i uštedim. Ali dobro, ima i ovaj posao svojih prednosti. Najlepše žene Pariza bile su moje mete. Kako? Pa samo uzmem ovo i malo provirim. Dobar dan. Gospodin očekuje nekog? Znam šta gospodinu treba. Jedno slatko gnezdaštvo gdje će se gospođa osjećati kao na 7. nebu. Ne, hvala, ne čekam nikog. Ja sam Perden, baš kako ga šalje sud. A vi tu zbog one sobe sa duhovima. Na nju zbilja kao da su bačene čini. Zidovi pucketi u nameštaj poskakuju. Dobro, nema potrebe da mi pričate, onako sam došao da proverim. A koja je ta soba? Ova ovdje. Da vidimo tu začaranu sobu. Više volim da vi u njoj spavate nego ja. Izgleda prilično mirno, ako je to ta soba gdje A mirno je u ovo doba. Znači, trenutno imaju izlaz. Ali u ponoć, kada se sve pogasi, tada vam otpadnu uši. Kad mora da ćete po cijel dan. Gospodin veštak se šali, ali gospodin ima tek da vidi. Izvini gazda. Samo trenutak, sad ću ja. Znači, to je taj tiki hotel, a? Pa dobro, nije toliko loše. Nešto je odvratno. Pa dobro, šta? U nekom boljem hotelu mogao bi čovjek i da nas prepozna, a ovdje... Ne bih rekao. Dobro. Izvolite, gospodine. Dobar dan. Znam šta gospodinu treba. Jedno slatko gnezdaštvo gdje će se gospođa osjećati kao na 7. nebu. A gospođa vam je vrlo šarmantna, zaista. Jeste, samo molim vas bez tih formalnosti, pošto gospođa je pre svega moja žena. Nije. Jeste? Nije. Jeste? Nije. Jeste? Nosite njene stvari. Što ne zna da čita ljudi. Dobro, nije. Nego, imate li vi sobu neku za nas? Naravno, gospodine, sobu broj 9. 9, U njoj je poljska prestolonaslednica provela svoju prvu bračnu noć sa svojim prvim komornikom. Vidiš kako su nas lepo ovdje ugostili, a? Eto, biće vam dobro da bolje ne može biti. Super. Uzimamo mi ovu sobu. Čovjek je tu. Dobro, rekao, uzimamo ovu sobu. Rekao, uzimamo ovu sobu. Ključ. Dobro, ključ. Prijetno. Prijatno! Gospodin izlaz? Da, idem na kopnem preko puta, vraćam se za pola sata. U redu, ovdje ćete naći svećnjak. Važi. Pa ti? Jel bi mogao da prestaneš, molim te? Dobro, ajde. Da moraš da sedneš malo da odmoriš. Ajde samo polako, molim. Šta je s ovom stolicom? Gazda! Nosi ovu stolicu! O Bože. Vidi, stolica iz sobe 9. Koliju je tu donio. Vratimo gdje smo stali, ja? Izvinite, htio sam samo da unesem to. Si je rekao
te sobe. Neka je! More, slatko mu je na žence. Šta je sad bilo? Povežem se. Stvarno? Da vidimo. Gde da propušimo tu ruku? Dobro nešto. Ne znam, ti Dukić. Kako se to lako buši. Jo, Bože. Da vidimo. Ja moram da se žalim, stvarno. Polako? A šta radiš tu? Mislio sam da ste me poslali. Nisam te zvao, gde ti kras? U dnu hodnika, levo. Dobro. Dobro večer. Je li stala kiša nakon? A jeste, sasvim je otoplila. Ili vam treba nešto? Spiježe voda. Ajmo, deco. Ajmo. Kakav je ovo hotel? Ovdje kao da nemaju prepare cene. Nemaju ni portira, da smo slučajno ubice, razbojnici, provalnici, uštebi, opljačkali i lagano izašli. Čemu im ovdje služi ovo zvoče? A takvice, a vidi se pa taj da će napada kiša. Samo znate zašto nam je Pingle preporučio baš ovaj hotel. Ne bi se mogao reći da je naročito privlač. Jel može se puši ovdje? Dobro, sada ima se i jade našo. Kasno je, nemojte se raspakivati, sutra se selimo. Odlično, definitivno bih ovo neki drugi hotel. Zašto? A da vas lepo. Očajno je. Momak! Daj je bilo ovo kao da je neko svrat. Znate, nas šalje gospodin Pingle. Gospodin Pingle, uopšte ne znam ko je. Treba mi soba za moje čerke i za mene. Od iste majke. Ne od tuđe, treba mi soba. Pa teško da bih imao toliko soba za... Opa, dobra ideja. Ona soba sa duhovima. Pa gospodine, ako mnogo ne izvoljevate, možda bih imao nešto za vas. Da vidim. Izvolite. Ovo je nekakva zajednička spavaonica. Pa nemamo ništa drugo. Pa kako unutra da spavam sa svojim čerkama? Pa ako vi nećete, ima ko hoće. Molim! Smislit ćemo nešto, znate, imate kamin, 2 toaleta i... Da, zavese da stavite tu. Dobro, dobro. Šta se može? Uđite da. Kofere ponesi. Koliko će ova soba da nas košta? Pa, s obzirom na sve i kako vas šalje gospodin, kako ono Pingle, rekao. Pingle. Pingle, 7 franaka dnevno, samo za vas. To je sjajna cena. Uzet ćemo ovu sobu. U redu. Svećnik samo. Hvala. Ministre. Prijatno. Slušaj, mama! Gospođo Perden. Gospodine Matija, kod vi ovdje? Znaju se. Bio. Pa, moj muž i ja mi se Gospođo selimo. Perden, stigao vam je čaj. Mi se selimo, nismo mogli da stavimo stvari. Gospođo Perden, vaš čaj. I mi rekao da dođemo u hotel. Gospođo Perden, stigao vam je čaj. Mene zove moj čaj, ja vam ga i ne nudim, tako da super. Čaj. Odlična ideja. Imate piksu? Morate da pušite. Ne moram baš. A gde su mi stvari? Gde su mi stvari, prebinuta? Gde su mi stvari? Odakle znate gospodina Pinglea? Komšije smo. Vama lepo soba, nama dali nekakvu zajedničku spavonicu. Strašno. A, koliko
je? Gle, Aha, otkud ti ovde? Otkud ti ovde? Pa ja sam se šetao pored hotela i rekao da se javi gospođi Perden, znam da tu dolazi. dobar dan. Dobar dan. Kako to da si bez sakoa? Pocepao mi se sako i onda sam ga ja ostavio kod krojača ovde iz ulicu i je rekao ajde da to tebi prišije malo, a ti se prošetaj i tako. A evo, gospođi se spava i ti mi daš što umoran, pa mogli bi da krenu Doviđenja, laku noć. Prijatno. I tako, laku noć. Laku noć. Laku noć. Laku noć. Istina, nije tako loš hotel. Malo je star, ali za 7 franaka dnevno... Šta je ovo? Šef? Kohiba? Za 7 franaka dnevno gosti dobiju kohibu. Ovo je sjajan hotel. Hoću kući da idem, neću ni minut više ovdje da budem. Znam, ajde, i meni se ide. Samo uzem saksu. I gdje mi je šešir? U toaletu. Gdje je moj šešir? Zaboravio sam ga gore. Evo, vraćam se za sekund, samo da ga uzmem. Gdje beše? Matije, Otkud ti opet ovde? slušaj, bio sam ovde i čuo sam na TV-u, kažu gradi se novih 45 fontana, pa sam mislio... 45? 45 i mislim... Sve pevaju? Sve pevaju i ja sam mislio to tebe sigurno interesuje, jer tebe sve interesuje i onda... Ne interesuje me. Ne interesuje se, pa dobro, onda mogu bi da krenem ja. Vidimo se. Doviđenja, laku noć. Laku noć! Laku noć. Laku noć! Opet ti! Ja, zaboravio sam da ti stegnem ruku. Da, i to je to. Laku noć. Laku noć. Laku noć. Nisam ga našao. Svuda sam ga tražio i nema. Kako nisi našao? Pa nema ga, neko ga je ukrao, ne znam. Dobro, možemo, molim te, da samo odemo. Pa, hajde, ne znam. Ko ćemo ići? A? O, gospodin Neštak je stigao. Gde vam je sveće za mene? U sobi je. U sobi. A gospoda duhovi još nisu dali glas u sebi. Koliko znam, još nisu. A gde je moja kohiba? Molim? Pa moja kohiba malo pre je bila tu, a sad je nema. To su sigurno duhovi. Duhovi? Pa zar duhovi puše? Pa otkud ja znam da li puši? Pričat ćemo posle. Laku noć. Pa da, utvrdit ću mi sve. Možemo, molim te da idemo kući, molim te da idemo. Hajde. Ajde, odmah. Sačekamo još koji minut, da? Bolje da odspavam je malo. Što? Bi nešto nije dobro. Molim te da idemo. Ne vrati molim te, molim te, idemo. Čekaj! Ja vrati, izgore moje, idemo. Ovo što radimo, vrlo je Ma dajte. Znam šta gospodinu i gospođi treba. Jedno slatko gnezdašte gdje će se gospođa osjećati kao na 7. nebu. Gospođa vam je vrlo šarmantna, zaista. mislite. Mislim. Tako ne postojim. Da, preporučio bih vam sobu 9. U njoj je poljska prestolonaslednica provela svoju prvu bračnu noć sa svojim prvim komornikom. Ovo je vrlo ugledan hotel. Pa, uzet ćemo je. Pa treba da se niče u zemlju. Thank you.
dete, one su malo glupe. I oni mi kažu neki muškarac, ono što, ma Beto, nije to nikad muškarac, to je žena. Kakav muškarac, Beto, žena, evo vidite da je žena. Ma kakav muškarac, Šta je sad? Šta se ovo dečo, u mojoj sobi je nekakva žena i neki muškarac. Gospodin je već primetio. Šta? Govorite šta? Znate, u toj sobi pojavljaju se duhovi. Kakvi duhovi? Duhovi? Duhovi, duhovi! Ma kakvi duhovi? Kakvi duhovi? Nije ne Čekajte, Beto, pa te bežite tako, pa... Stanite mojih 7 franaka! Duhovi, nemoj muž! I ja živi stvarno! Živi stvarno, gospodin! Ja, gospođo, opustite mi tašku, gospođo! Opustite mi, hej! Joj, ti siledžije! Napolje! Siledžije, tu! Napolje! Dobro mi je siledžije, ja! Ej, hvatite mi ovoga! Hvatinu, pa nešto storište! Vodite me, stavite ga tu! Dovedite mi nju. Pusti me! Dobro večer, gospođo. Dobro večer. Ko ste vi? Ja sam žena. Marcela! Čija žena, gospođo? Ja sam gospođa Pingler. Marcela! Super, sad ću biti. Dovedite mi njega. Pusti me! A vi, gospodine, Šta? ko ste vi? Ono me spasi. Ja sam gospodin Pajerden! Nije, šali se. Jeste. Pa šta? Super, Čemu ljudi. se radi? Vodite ih sad sve u policijsku stanicu. Ne, sad! Da. Čekaj! Vodi! Marcela! Pusti me! Au, kako noć. Na šta liči? Nije bade manke. Dobro. Samo da ovo obučem. Izgledam. Gospodine! Molim! Pa dobro, uđite. Pa ne mogu, nemam ključ. Pa nemam ni ja. Gospođa me je zaključala i odnela ključ i... Gospodine, šta da radim? Pa ne znam. Zovite gospođu. Dobro, gospodine. Možda bi mogu da je otključam sad. Ali onda ode moj alibi. Ne, ipak neću. Kakva gadura i ona je bila u tom hotelu, slobodan promet. Bolje da je ne kažem ništa. Tako bih se samo odao. Ko je? Ja. Ko si ti? Ja Marcela od Tvori. A? Propastio si me. Nisam. Jesi? A nisam. Jes? A što
Nisam te upropastio. Jesi. A nisam te Jesi. upropastio. Nisam te upropastio. Jesi! Nisam! Jesi! Nisam! Jesi! Nisam! Jesi! Daj, nešto da se briše. Zašto si rekao da si Pajarden, a zapravo si Pingler? Da, zato si ti rekla da si Pingle, a zapravo si Pajarden. Ja sam to rekao da bi ispalo da sam tvoja žena. Pa i ja sam to rekao da bi ispalo da sam tvoj muž. Pa što samo nisi čutao kad ništa nisi znao? Ženska odluka. Kako su oni nas pustili iz zatvora? Ma, bio sam ja do policajca i ponudio sam mu moju časnu reč ili 5000 franaka i uzeo mi je novac. Ko je? Ja sam Pajarden. Čuti, smiri se. Zaključala me je žena, ne mogu da ti otvorim. Moram da razgovaram sa tobom. Pa kažem ti, ne mogu da ti otvorim, ajde ti kroz baštu, a? Možeš kroz prozor. Pa dobro, kako si mrtav hladan dozvoli da ostane zaključan. Ma znaš, stari, šta se tu može? Jesi krenuo? Evo idem. Ajde. Pusti me. Stani, Pusti me. stani. Koraci. Ajde. O, kakva noć, Ajde. Bože. Evo, penjem se. Ajde. Radi, moj figle, kako noć zdravo. Polako, Kako mi je drago što te vidim. Kako ti to masici ispod oka? Ja, ništa, lepo sam se udesio. Nego ti sigurno ne veruješ u duhove. Šta? U duhove? Kakve duhove? Pa ne bih mi ja verovao u njih, ali dragi moj, treba u njih verovati. Treba? Ja sam ih lično vidio svojim očima. Daj, molim te, ti si ih vidio. Molim, pa ja sam odremao sam jedno pola sata u tom hotelčiću i tvrdio sam da su to duhovi, ali ništa od toga. Polako, kakvi duhovi, šta ti ćeš? Ja moram nešto da ti priznam. Izvini, ne. Mislim, meni zvukovi još odzvanjaju u glavi, ali Kakvi zvukovi? ja sam ga video. Koga si vidio? Pa duhove! Ajde, I molim. podvrgo sam glavom bez obzira, znaš. Glavom bez obzira. I onda sam uletio u neku sobu i tamo je bila neka žena i ovo. Ja ti gledam sobu. Soba broj 10. 10. Zašto 10, a neki drugi broj? Zašto je neki drugi broj na 10, a? Pa dobro, recimo da je 10, ne da sam uleteo u nju, jer si uleteo u nju. Pa da. I onda tamo je neka bila žena sa mojim šeširom, znaš. Sa tvojim I šeširom, onda a? je neki od džačara iskrsnuje i ovako me zveknuo, znaš. Šutnuo te, a? Ne, pa šutno me, a i pesicom mi udario ovako u oko. U oko, a? Da. Kakav je bio taj odžačar? Pa, on je bio, nisam imao vremena da se upitam, znaš. Nisam imao vremena da ga merim, ali eto bio je tvoje visine. Ne, nije moja visine, bio je sigurno viši. Da, viši je bio. Kako to viši? Pa, znaš, udočari su obično previsoki. Pa dobro, ne znam sad. Je li tvoja žena? Moja žena? Da. Je li ona veruje u duhove? Pa ne znam, nisam se vidio sa njom. Zaključala je kuću. Dobro. Ujko! To je Maksi. Ujko! Joj, kure Ujkino! Nisi na koleđu. Reći ću mi samo da se popnu. Ajde, daj mi pes. Dobar dan, gospodine Pingler. Dobar dan. A ti je to nastavnici ispod okna. Ništa, nego nekako mi izgleda previše komotan. A što nisi na koleđu ti? E pa, slušaj, ja sam sinoć nabio sat i hteo sam da odem tamo na vreme, ali kapija je bila zaključena. Ma šta mi pričaš? I gde su oni šegači? Žegaču, ti znaš da sam ja ovdje. Ozbiljno je bio u hotelu Slobodan promet sa Viktorijom. Pa gde su onda pravi noć? U kontinentalu.
Vidi ga mali. Laže! Dobro, vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Reče mi nije prepodno. Andri, Jo, to je moja žena. To je moja žena. Andri, Evo me, mila moja. tvoj mi vrat. Pa, vrata su zaključane, ja sam ovdje sa gospodinom Pingleom. Dobro večer, gospodine Pingle. Dobro veče! Kako ste spavali noćas? Prilično teške noć. Teška. Pa dobro, bit će bolje. Bit će bolje, tak. Ja treba da kažem da sam probao nemilu noć. A ne ona, znaš šta mi se dogodilo? Šta ti se dogodilo? Pa znaš za ovo? Ne. Pa znam, mislim, kako bi se ga bi mogu znati, to je neki sumnji hotel, znaš? Da. Joj, kako neskom, joj. Joj, ajde ti pa u baštu, pa tamo. Oma, sve dobro. Šta si još vidio u tom hotelu? Pa ne znam, vidio sam neku ženu sa novom haljinom, znaš? Sa novom haljinom? Pa da. Nije valjda to ona haljina. A mogao bi i ti da izađeš, a? Ajde, ajde, kreni. Ajde, Evo i ajde, Maksim, Maksim, ajde. Ajde, slobodno. Ajde, uređe. Ajde, vidimo se. Ne, hvala. Ne, ja ne izlažim. Marcela? Jes. Ma ništa, samo ona tvoja haljina od sinoć, samo je nju prepoznao. Baci je ili je pokloni, samo je se reši, molim te. Dobro, baš. Vidimo se. Gospodine, Molim. sigurno ne znam gospodina. Dobro, čušni mi ga tu ispod vrata. Evo gospodine. Sigurno je moja žena. Ne, nego od njene se. Vrlo smo uznemireni, stop. Trebalo je da Anželika dođe na večeru, stop. Uzelo smo je čekali, stop, a? Kako to uzelo čekali? Mislim da sam i ja ispratio. Da nije bolesna, stop. Brinemo, stop. Telegrafišite, stop. Znači, moja žena nije kod sestre. Pa da je nisu kim da povali. Dobro, nisam ja te sreće. A da nije imala gospođa neku aferu. Pa dobro, ne bi ona sigurno. Evo, znao si. Kaži, Anželika! Majte, molim te. A mi smisli tu. Da ja, kao, izađem i spavat će soba. Jao, Benoa, kakva noć, Bože, kakva noć. Gde si? Evo me. Dođi da čuješ šta mi se desilo. Evo, šta ti se desilo? Anželika. Jao! Ej! Koliko mi je drago što te vidim. I meni, a što? Kakva noć. Kakva ti je to masnica ispod oka? Ajde, Zamolo da ostaneš bez mene. jao, nemoj to da mi pričaš, srce mi se sebi. Kako si ti dobar. A jesam dobro. Čekaj se. Kažem. Krenula sam ja tako kod sestre i jahkala. Koga si bre jahala? Koja sam jahkala? Kako se može da jahkam? Tako sam ja jahkala. I konj se uplaši. Uplaši se konj. I padne. Padne. Glupi konj. Glupi konj, padne. I padne mi jako. Padneš i ti. Da, na šljunak. I jao. Glavom na šljunak. Glavom na šljunak padneš. Da, i onda su me našli neki seljaci. Tamo je smrdelo bilo. Nije valjda smrdelo. Jeste. I eto, ja tako dok sam padala, ja sam samo na tebi mislila. Na mene si. Da, i shvatila sam koliko ja tebe volim. Stvarno. Da. Ajde, nije sad vreme za plakanje, polako. Sada si mi izgubio, šta bi uradio? Pa ne bih se ponovo ženio, eto.
priče i doneti svoje isprave. Gospođi Pingle, koja je bila zatečena sa gospodinom Pajardenom, prilikom provere izvršene protekle noći u hotelu Slobodan promet. Šta? Ovo je ludo, oni su potpuno ludi. Ja zatečena sa Andrijem, pa ne, ovo je neka šala, ovo je glupost. Možda nisam dobro prošla. Viktorija! Viktorija, molim te! Dobro što si naišao. Šta je bilo? Ovdje mi kažu da čitaj. Policija, za već. Samo čitaj, molim. Za gospođu Pajerde. Za Gle. gospođu Pingle. Gospođi Pingle, koja je bila zatečena sa gospodinom Pajardenom prilikom policijskih brava rezervne Slobodan promet. Da, ja zatečena sa Andrijem. Nesretnice, znači priznaješ? Šta, pa nisi valjda poverovao? Daj od mene, gospođo. Šta ti? Nije na mene da te pitam, ali šta si tamo radila? Ništa, Bena. Šta si radila, Anželika? Gospodin je zvonio. Jesam. Da li možeš, molim te, kopiću da mi promiješ? To je patika, da. Dobro, hoću. Ja sam toliko verovao svojoj ženi, kako mi ona vrati, ona me prevari. Pa da. Ja ti kažem da to nije istina, Bena. Zvoni se. Zato si me zaključala da bi se lakše spanđala sa Pajardenom. Nisam uopšte. Da. Nisam stvarno. I gde ste onda otišli? U onaj ozloglašeni hotel u Provansalskoj ulici, Slobodan promet, šta? Uopšte ne znam da je u tu ulicu, ako ti znaš. Pa znam, piše ovo. Piše, gde mi je? Zvoni se. Evo piše ovo. Piše. Ne piše. Ja ti kažem istinu. Uvijek se oprošio i onda su me našli ti seljaci. A gde su ti seljaci? Pa u selu. Gde je to selo? Pa ne znam, nisam bilo. Stoni. Govorila sam, ako se tu pominje Andriju, možeš njega da Kakav vidiš. Andrij? Da ti objasni. Evo ga Andrij. Andrij! Andrij! Molim, Popni se časovam. šta hoćeš? Pa popni se pa ću da ti kažem. Dobro ne viči. Ajde! Gospođo, kada dođe taj tvoj saučesnik, da nisi mi zucnula. Evo što se dešava. Izvolite, gospodine. Gospodine? Šta je tebi? Ja, Ćuti. Da vas pitam, gde ste sinoć bili? U hotelu Slobodan promet. Ćuti, u hotelu Slobodan promet. A sa kim ste, gospodine, bili u hotelu Slobodan promet? Ćuti, drugom, vi to. Bili ste tamo sa gospođom Pingle. Molim? Da. Ja? Da, evo. Stiglo je iz policije, čitaj. Gospođi Pingle, koja je bila zatečena sa gospodinom Pajardenom u hotelu Slobodan promet. Ovo je neka šala. Ja jesam kao neko A, ti se šališ. Šalim se. Da. Ja imam... Ćuti, sedi. Mogu slobom. Ja? Imam dokaz. Ja njen ljubavnik. Ovo je neka šala, jel da? Bolje nemoj da vređaš mene i moju ženu. Da mislim, stvarno mislim da bi mogao ja sa njom. Pogledaj. Ja ti kažem da ne vređaš moju ženu. A sad vidiš me? Da. Gospođo. Spaljuje božanstvo koje je nekad obožavao. Bacate u zapećak kao neki isteđeni limun. Znaš šta? Dok meni ne stigne nikakav akt, ja sa ovim nemam nikakve veze. Nemaš veze. Gospodine, zvaniš mi ja. Zvanični ja! Eto policija. Čitaj. Gospodinu Pajardenu, koji je prilikom sinoćne policijske provere zateče sa gospođom Pingle u hotelu Slobodan promet. Pa ne, ovo je nemoguće. Prosto ste bestidni. Bestidni ste kad vam kažem. Molim? Ma nisam tebi rekao, možeš da ideš. I Marcela. Marcela! Marcela, došla si u pravi čas. Pogledaj ovog čoveka. Da, to je ljubavnik moje žene. Ne, pa ovo mi izmišljamo, ovo je neka šala, Marcela. Ovo je šala. Topija. Pa kako si to mogo da... Pa kako si to mogo da Molim, kažeš, skloni se. Donesi te, vidиш u sobu.
neke policijske provere i onda ja da te spasim, razumeš? Samo pravi se da ti nije dobro, kao padni u nesvest. Opet. Ajde. Ti sad, neki džentlmen, sloni to! Može da je nagrize, ne stavlja se to tako. I ovo je prava drama. Evo, donosi sve. Ajde, da veraš. A to su neke gluposti, Da, stvarno, ti znaš da nisu. se prevolim. A to su ti tvoji duhovi. Da, gospodin je imao posla sa duhovima, a gospođa je jahala. Konja sam jakala, ljudi, zaverite se tome. I pogledaj im oči, imaju maslice. Hoće da mi poverujemo da nisu bili u hotelu. Sve. Znate, mi smo glupi što se uopšte branimo od ovih optužbi. Vi ste dakle ubeđeni da ste nas zatekli u hotelu Slobodnog Provića. Da li smo ubeđeni? Da. Pa dobro, ajde onda idemo u policiju. Kako vam noć, dragi moji, kako vam... Matej. Zdravo. Kako vam je to maslic ispod oka? Ma jakala sam. Koga ste jakali? Konja sam jakala i čuva da tebe da jakam. Ovo mi neka poslanica da skima koje sloboda. Da samo znate šta mi se sve izrašavalo kako sam juče otišao odavde. Morao sam da provedem noć u... U posli, čovjek je bio u posli, navrćete pažnju, muca čovjek. Ma ne mucam, uopšte ne mucam. Bio sam sa svojim čerkama, ali utvrdili su ko smo i onda su nas pustili. O Bože, što ne pade neka kiša. Ajde čovječe. Idem kući! Kući, tamo, nisam mislio baš odmah. Dobro, ja samo kažem kuće. Kako će vi to? Odlično, gospođe, je prošlo. Ja sam samo mislio! Znam da si, Ja sam mislio! okej. Šta je mislio po tim kako si prodao? Pa, to je neki izraz kod njih tamo na selu. Kad hoće da pita kako si noće spavao, on pita kako si sinoć prošao. Dobro, ajde idemo u policiju. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Evo sedite. Hvala puno. Gospodin Pajarde. Evo ovde. Dobar dan, gospodine. Noćas vas baš nisam najbolje prepoznao i znate, bili ste malo nekako bili tamo, bili smo na čudni. Niste mi prepoznali, ne znam. Njega. Ma da, gospodine, vas. A gospodine, šta vam se desilo? Znate, ovaj gospodin i ova gospođa misle da su mene i gospođu Pingle zatekli u hotelu Slobodnog Provića. Zajedno da smo ne znali. Pa da, to je gospođa Pingle. Ja sam. Nije. Dobar dan, gospođo. Pa znate, noćas vas baš nisam prepoznao od onog šala, imali ste... Mene. Mene sa njom. Pa da, gospođo, vas. Ali sad sam vas već prepoznao, ne brinite. Pa da, gospodine, ali vi ste sudski veštak, je tako? Jes. Pa, znate, gospodine, to je... Meni je baš sad potreban jedan sudski veštak, jer znate, ja imam jednu malu... Tišina. Imam jednu malu kućicu i meni je zbog te kućice potreban... Dobro, gospodine, ne možemo to malo kasnije, mislim. Ono što mi hoće da kažemo, to je nekako bitno. Ne vaša kuća. A gospodine, kad vam kažem da neće imati nikakvih posledica, razumete? Nećim? Pa vi tvrdite da ste nas noći shapsili. Jeste. Da, gospodine, ja to ne pisam da mi kažem. Ali niste nas. Nas niste ni zatekli u hotelu Slobodnog Provića. Gospodine, ja to ne mogu da kažem jer stvarno... Da, Pa, onda sprovedite istragu. Da. Kako Da, istragu? ako to i dano niste videli lice, sećate se neke figure, da nam sasa nešto. Ne. Sećam se, gospođo... Sećam se da je bila malo uže telesno. Hoćeš da kažem da sam debela? Ne, gospođo, nikako. I sećam se da je imala novu novcatu haljinu. Stvarno? Ja nemam. Pa nema nija. A kakve ti imaš? Nema nikakve veze ona sa tim, ne. Ali kad vam kažem, ljudi, sve je to bilo nekako zanošeno, pa ne mogu ničeg tačno. Pa dobro, osim nas jeste zatekli, priveli još nekog. A da. Da, i Ima to ovdje. Anđela, Devoir Van Joujou, Bastien Marion, Lavabo, Idej,
Gospodin Matije Njegović. Matije? Pa imamo mi Matija. Nema Matija. Kako Matije? To je ovdje Matija. Da. Pa ne, dajte pozovite ga. Gospodine Matije. Gospodine Matije, dođi. Koji gospodine? Jo, policija, pa! Gospodine, Margan. Matije, samo kako isti. Molim vas, Pa nemojte svi u isto vreme. Znači ste bili u hotelu Slobodnog Proga? Nije. Zarazimo se. I koga ste tamo zatekli? Koga? Mislim, niste, valjda gospođu Pilvini. Nisam. A koga, gospodine, koga ste zatekli? Pitaše me koga sam tamo zatekao. Da. Tamo sam za... Ja sam... Nemojte da me vuče. Ja sam tamo za... Aj, Samo je ljudi, samo je bolje bolest. Ja samo mogu disati. Matije, kao da nabegamo. Čekajte bre! Daćemo mu da napiše. Napiši se, gospodine, koga ste napišekali, majka? Stani, pa boli čoveka ruka. Pa ne, gospodinu, pa ne boli ga ruka. Napiši šta? Ne boli ga. A ko je ovo? Ko je ovo? Opravljeni ljudi, šta radi? Dajte mi to, gospodine, aman! Maksime! Kure, ujkino! Ljudi, poklonio od sinoć, onaj na garantu. Jeste! To je on, bravo! Bio To je on! Da, to je on. To je Maksim! Bio si u hotelu Slobodan promet. Jes. Nećeš valjda da kažeš da si bio sa mnom? S kim si bio? S kim? Sa Viktorijom. Viktorio! Moje Viktorija. Devojačku sam. Viktorija! Zovite je ljudi. Viktorija! Ali ja se nisam mogla. A nema veze, dođi. Nemojte! Pa šta vam je? Viktorija! Bio u hotelu Slobodan promet. I poslužili ste se mojim imenom. Ja? Da, samo bez tih izgovora sad. Sve znam. Sve znamo. Otkaz. Kraj priče. Kraj priče. Ljudi, kako treba? Otkaz. Evo mu. Dajte, dajte. Ne, to mi više ne treba. Ne. Ljudi, Malo vas kasni, eto. Ali daj. pada kiša tamo, nema da kišete, ti ideš. Nema kiša tamo. Kući. Gospodine Maksime, možete da mi gospodine Maksime, ja možete da dođete u policijsku stanicu da bih vam dao 5.000 strana. Moje pare. Pa zato što ste rođen bili u hotelu Slobodan Promet. Zato dobiju posebne nagrade. Ja sam ostao praznih ruku. Kad mi uzeše pare? Opet ne znamo da idem. Kakav hotel, više tamo nikad neću da idem!